čokoladno srce? Hajde da ga razbijemo i pogledamo šta je unutra. Razbit ću ga malim čekićem i... Wow! Unutra je filo pistaća. O, da! To izgleda prelepo. Sad ću probati. Ovo je jako ukusno. Oduševljena sam. Dakle, sad ja... Ne, stani! Sad je Carrie. Da, ja sam sladeća. Imam srce srednje veličine. Sad ću ga istopiti vrućim mlekom. Da vidimo šta je unutra. Već vidim. Unutra su jagode. Neverovatno. A čokolada i jagode su odlična kombinacija. Jedva čekam da probam. Wow! To je još ukusnije nego što sam mislila. Ja sam u raju. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. Poješću odmah sve. Prelepo. Ostala je posljednja jagodica. Gotovo. Nate, a šta ti radiš? Ja hoću da razbijem svoje ogromno čokoladno srce! Wow! Nevjerovatno! Unutra je gomila Skittles bombona! To su moje omiljene bombone! Odmah ću sve pojesti uz pomoć ogromnih slamčica! Ljubičasta slamka za ljubičaste bombone! Crvena za crvene! Da, sve logično! Ovo je tako ukusno da mi je teško da prestanem! Nate, ja sam tvoja najbolja drugarica. Hoćeš mi dati malo? Dobro, mogu ti dati slamku. Hvala, Nate. Nate, hoćeš li meni dati? Dobro, uzmi ti jednu. Da. Sad ću probati zelene bombone. Njam. A ja već jedem naranđaste. Ostale su posljednje. To je bilo zabavno. Bacite kocku. Ne verujem svojim očima! Ovo je ogromno pakovanje pomfrita! Ja imam srednje pakovanje. A ja imam malecno pakovanje pomfrita. Baš je slatko. Šta? Znači ja imam najmanje od svih? Pa dobro, onda ću početi. Imam čak i mali kečap, pogledajte. Sad ću ga probati. Ukusno. Dakle, umačam krompiriću sos. I uživam. To je divno. Dakle, ovo je bilo previše lako. Sve sam pojela. Hajde sad i... Hej, ne bacaj smeće u mene. Ne ljuti se, Nate. Hajde uzmi ovo. Kečap. Da, to mi treba. Baš je ukusan. Kakvi su krompirići? Odlični su. A sad ću probati sve zajedno. Sipat ću što više kečapa, tako je. I probat ću. Da, to je odlična kombinacija. Gledajte, imam krompirske očnjake. Jill, šta radiš? Pokušavam da okrenem pakovanje. Sve se prosulo. Ali nema veze. Pogledajte koliko imam pomfrita. Neverovatno. To je jako ukusno. I hvatam. Da, super. Društvo, ja sam tek počela. Poješću sve do kraja, ne sumnjajte. A ostali pomfrit ću preliti kečapom. Šta? Ali gde je kečap? Nate, pomozi mi. Smiri se, sad ću sve uraditi. Uzimam poslužavnik, daju vama pomfrit. Čekaj, moram da se pripremim. Dakle, vadim kečap. A sad ću politi tvoj pomfrit kečapom. Dakle, treba ti mnogo kečapa da bi sigurno bilo ukusno. Tako da neću štedeti, sipat ću što više. Nate, šta radiš? Prestani! Ne! To je već previše. Ups, izgleda da sam preterao. Pa, uglavnom prijatno. Kečap mi je čak i u nosu. Posluži se. Coca-Cola, super! To ja volim. Ja imam veliku flašu kole. Nikad nisam toliko pio.
A ja opet nisam imala sreće. Dobila sam malu flašu kole. Sad ću probati. Eto, popila sam sve odjednom. Dakle, ko je sljedeći? Hajde, Jill, ti imaš srednju flašu. Da, to je istina. Dakle, sad ću otvoriti i probati. Miriše ukusno. A ukus je još bolji. Došla mi je ideja kako da poboljšam kolu. Uzimam med i sipam ga u flašu. Tako je. Super. A sada treba potresti. Odlično. A zatim zamrznuti. A za to ću koristiti Mentos. Gledajte, od njega dobijam ledeni dah. Baš ono što mi treba. Ohladit ću flašu. A sada da vidimo da li je žele gotov. Da! Super! A medeni žele sa ukusom kole? Šta može biti bolje? Prelepo! O, da! To je bila genijalna ideja! Oduševljena sam! Nisam ni primetila kako sam sve pojela. Ups! Ruke su mi se zalepile za flašu! Pazi malo! Jao, sad se flaša zalepila za moju ruku! Šta da radim? Uspjelo je! Dakle, sad je red na mene da probam kolu. Uradit ću to uz pomoć slamčice. Obožavam kolu. Devojke, čak i ja sebi zavidim. Toliko kole samo za mene. Nate, daj nama malo i mi hoćemo. Ne može. Nate neće da deli sa nama. Pa dobro, smislila sam plan za njega. Sipat ću malo Mentosa u Nateovu flašu. Carrie, spremi se, sad će biti fontana. O ne! Koliko kole! Kako da zaustavim to? Šta se desilo? Sad sam sav mokar. Kakav užas. Da, prank je uspeo. Sada možemo da se igramo. O da, to je zabavno. Kakvo malo pakovanje Pringles. O, mrva. Wow, konačno imam ogromno pakovanje čokoladnog Pringlesa. O, Nate, jadan. Hajde, ti počinješ. Vrlo rado. Sad ću probati. Nikad nisam video tako mali čips. Mogu pojesti sve odjednom. Ovako. Ukusno. Hoću još. Na dnu je ostalo još malo. Moram dohvatiti. Jao, prst mi se zaglavio. O ne. Ajoj, Nate, samo ti to možeš. Daj da ti pomognem. Vučem, eto, uspelo. I prst je na mestu. Hajde, sad je red. Otvaram. Kakav miris? Da vidimo. Wow, koliko čipsa. Nikad nisam jela čokoladni Pringles, ali ne sumnjam da će mi se svidjeti. Da, znala sam. To je prelepo. Poješću sve do kraja. Još malo. Kako hrskavo. Što? Nisam ni primetila kako sam se pojela. To je bilo super. Carrie, sada ti. Da, konačno. Ja obožavam čips, posebno čokoladni. Hoću da ga što pre probam. Kako su ogromni ovi komadi. Sviđa mi se. Pojela sam jedan i odmah hoću drugi. Izvadit ću odmah nekoliko. Tako je. Prijatelji, šta je sa vama? Kao da su pod hipnozom. Dobro, dobro. Daću vam jedan. Hvala. Ne, ovo su najkiselije bombone na planeti. Plašim se. A ja imam ogromno pakovanje. Kako da pojedem sve ovo? A ja imam srednje pakovanje. I ja neću biti prva. Ni ja. Jao, dobro. Ja ću početi. Sad ću sipati usta sve odjednom. Gotovo. Ups, devojke. O ne, loše mi je. Sve mi je utrnulo unutra. Ustima je tako kiselo. Ja sam se predomislila da probam. Da, ni ja neću više. Jadan ne. Wow, Kim, pa ti imaš ogromnog gumenog medveda. Kako ćeš sve to sama da pojedeš? Melissa ima srednje gumenog medu, cool. A ko je dobio najmanjeg? O, Nate, nemaš sreće, jadan.
Dobro, a vreme je da probate. Nate počinje. Hej, devojke, prestanite da buljite i da se smete. Ali za to ja ću prvi da probam. O, da. To je jako ukusno. Znao sam. Baš sam brzo sve pojeo. Jede mi se još. Melisa, daj meni malo svog mede. Bare malo. Kako da ne? Nate, to je samo za mene. Skloni ruke. Dakle, ja želim da ga isečem na male komadiće. Sad ću to brzo uraditi. Aha, tako je. A sada ovako. Super, sad će mi biti mnogo udobnije da ga jedem. A vreme je da probam. Pogledajte kako se zabavno trese. Nate, bio si u pravu. To je jako ukusno. Ne mogu više da gledam to. Hej, Nate, kakav je to bezobrazluk? Zar sam ti dozvolila? Ne može? Imam Miljušku. Ukrašću malo žele od Melise sa dugačkom Miljuškom. Da, uspeo sam. Nate, sve sam videla. Ponavljam ti još jednom, to je moje. Zaboravio sam da je Kim dobila najvećih medu. Hej, Nate, ostavi me na miru, to je moj žele. Šta radiš? Sad ćeš da slomiš mog medu, prestani! Daj mi medu, moram da probam. Daj mi! O ne, njegova glava! Daj mi još, nemoj biti cicija. Oho, Nate uopšte ne želi da odustane, njemu treba više i više. A vi ste rasturili celog medveda, a Kim nije probala ni pače. Sad ću to uraditi. O da, to je jako ukusno. Dobro, prijatelji, navalite. Hvala. Ne mogu da verujem svojim očima. To je ogroman čokoladni automobil, a unutra su M&M's bombone. Nate, tebi se baš posrećilo. Kim ima srednji auto i unutra su također M&M's bombone. A šta je kod Melise? O, kakav mali auto. Pa šta? Ali on je svejedno cool, jel da? Hej, zašto se smijete? Da, mali je, ali dobar. Ne brini, autiću, nemoj da se ljutiš. Ups, sve ruke su mi sad u čokoladi. Baš se brzo istopio, ali čokolada je jako ukusna. Oduševljena sam, to je jako ukusno. Njam, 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 njam. Eto, ja sam sve pojela. Ko je sljedeći? Hej, Nate, skloni ruke, sad je moj red. Mogu sama da pojedem svoj auto. Za početak ću da probam čokoladne bombone. Da, prelepe su. A sada autić. O da, čokolada je jako ukusna. Znate, došla mi ideja. Sad ću slomiti ovaj auto. Uspela sam. Baš sam jaka. Dakle, nastavit ću da jedem. O, divno. Ja sam bukvalno oduševljena. I posljednji točak. Devojke, sada ja. Pogledajte moj auto. On je tako veliki. Hej, stani, Kim, skloni se. Hej, šta se tamo dešava? Melisa, ti si ukrala vrata moga auta i jedeš ih. To nije fair, vrati mi. Zar nećeš da deliš sa prijateljima? Ne, ja ne želim da delim. Sam ću se pojesti. Hej, a gdje je krenuo moj auto? Devojke, to je ipak auto Nate-a. Ups, i on ga je upravo slomio. Nije loše pače, sviđa mi se. Nikad za jedan put nisam jeo toliko čokolade. Baš mi se sviđa. A sada mogu jesti i čokoladu i bombone odjednom. Cool. O, da. Kim, vidi kakvu ja čokoladu imam. Vrlo je ukusna. A ti nemaš takvu. Melisa, i ti pogledaj. To je samo moja čokolada. Da, preukusna. Baš si bezobrazan. Pa šta, ali barem imam čokoladu. Hej, niko je ne dirajte. To je sve moje. Kakva je cicija? O, kakva mala porcija čokoladnih rezanaca. A šta je kod ostalih? Kim ima srednju porciju, cool.
A Nateu se opet najviše posrećilo. Ogromna porcija čokoladnih rezanaca. Nevjerovatno. Dakle, ja počinjem. Imam malecnu porciju. Dakle, koristit ću male štapiće. Sad ću da probam. Jedva čekam. O, da. Kako je ukusno. Je li ostalo još? Ne? Onda sam završila. Ko je sljedeći? Hej, šta ovo smeće radi pored moje hrane? Dakle, sad je moj red. Vreme je da probam svoje čokoladne nudle. Ja imam srednje štapiće i ješću sa njima. O, da. Melisa je bila u pravu. To je zaista mnogo ukusno. Nate, nemoj ni misliti, jedi svoje rezance. O, da, upravo si. A šta je ovo? Liči na Maltesers. O, da. To je on. Obožavam ove bombone. Prelepo. I jede mi se još. Baš sam srećan što sam dobio najveću porciju. Hej, Kim, ne smeš jesti moje rezance. Isto kao ni ja tvoje. Skloni ruke. A štapić ostavi. Sad ću da probam da zgrabim što više. Šta se dešava? Ne, sad ću da padnem. Jao, ogromna kanta je pala na Natea. Nate, kako si? Valjda sam živ. Odlično. Samo si saf u čokoladnim rezancima? Ma daj, nemoj da se ljutiš, to je zabavno. Ogo, ne mogu da verujem. Ogroman Oreo kolač. Ovo je prava veličina. A šta je kod ostalih? Nate ima srednju veličinu. A Kim je dobila najmanji kolač. To je baš tužno. Nemojte da se smete, ljudi. Svakom se to moglo desiti. Kim, ti počinješ. Dobro, ja imam mleko. Umočit ću Oreo u mleko i probati. O, da. Ješću pomalo da produžim užitak. To je prelepo. Kim, možeš li malo brže? Hajde, ne mogu da te čekam. Daj mi mleko, treba će mi. Smislio sam nešto. Da. Sipat ću mleko na hladnu dasku. Zatim staviti odozgo Oreo. I izmrviti ga. Tako je. Da. Hoću da napravim sladoled sa Oreo. To je odlična ideja, jel da? To je to. Ostalo je uviti to sve. Uspeo sam. Svaka mi čast. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus ispao. Uzet ću kašiku. Hej, Melisa! Skloni se, to je moje. O, da. To je najlepši sladoled na svijetu. Kako hladno, ali sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. Opet mi je postalo hladno. Sad ću da se smrznem u pomoć. Nate se pretvorio u ledenicu. To je tako smešno. Sad je moj red. Sad ću podići keks. Ne ide mi. Jel se zalepio? Zašto je to tako teško? Dobro, onda drži moj udarac. Ja! Da, uspela sam. A vreme je da probam. Wow! Kako ukusno! Neverovatno! Bolje mi je. Melisa će sigurno biti srećna da podeli sa mnom. Šta? Ne, ti si uzeo Oreo od Melise? Daj meni da zagrizem. Ja sam tako gladna. O, da. Jako ukusno. Baš mi se sviđa. Ali to je bio moj deo. Dobro, ja ću ukrasti još jedan. Gotovo, Melisa me otkrila i više ne. Jel to sve? Nikad nisam videla tako malu kolu. Ja sam imala mnogo više sreće. Više? Pogledajte koliko se meni posrećilo. Nikad nisam videla takav balon. Ali počinje onaj koji je imao najmanje sreće. Mary, ti si prva? Nema problema. Samo treba nekako da otvorim ovu malu flašicu. Ali kako?
Ajoj, čak ni zubi ne pomažu. Ali svakako ću te srediti, obećavam. Otvori se brzo. Eto ti. Tadam, jesam rekla da ću uspjeti. Jao, prelepo. Šteta što ima je tako malo. Ema, sad je tvore da proba školu. Za razliku od Mary, ja nemam nikakvih problema sa otvaranjem kole. To je ukusno. Ali želim nešto da smislim. Zašto ne bih učinila svoju kolu još ukusnijom? Naprimjer, mogu dodati u kolu malo meda. Super! Sigurna sam da će me ukus iznenaditi. To je to. Sad treba sve dobro promešati. Mislim da je dovoljno. I naravno, kola se ne sme piti topla. Treba je dobro ohladiti. Gotovo. Sad se može piti. U stvari, jesti. Gledajte. Sad ću da probam to. Wow! To je žele sa ukusom kole? Tako je, sve zahvaljujući medu i hladnoći. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve odjednom. Jao, oduševljena sam. To je verovatno mnogo ukusno. Da. Jao, prokletstvo. Zbog meda mi se ruka zalepila za flašu. Devojke, hoćete li mi pomoći? Ne želimo da se isprljamo. Onda ću morati da iskoristim sto. To je to. A ruku mogu da poližem. U redu, sad je moj red da pijem kolu. Napravila sam čak i slamčicu za to. Baš cool, jel da? O ne, ne može samo potonuti. Jao, čoveče, tako sigurno neću popiti kolu. Dobro je što imam još puno slamčica. Od njih lako mogu da napravim jednu dugačku slamku. Ema, predlažem da pozajmemo od nje ideju i kolu. Hej, šta je to? Devojke, kako vas nije sramota? Zar vas nisu učili da nije lepo uzimati tuđe stvari? Cicija, moramo je naučiti pameti. Slažem se, dobro je što uvijek nosim bombone Mentos sa sobom. Sipat ćemo sve. To je to. Sad će biti erupcija kole. O, šta je ovo? O ne, sad sam svaljepljiva. Kakav užas. Jao, i nemam šta da pijem. Ali sad svi izgledamo jako smešno. Vredelo je. Jao, sa ovim se sigurno neću najesti. Kate, ove nudle su ljute. Budi srećna. A ja nisam imala sreće. Ti, da li si vidjela kantu koja stoji ispred mene? Dobro je što ovaj put počinje Kate. Pa, dobro, ja nisam kukavica. Lako ću uraditi to. Pogotovo što nema mnogo. Jao! Baš je vruće. U pomoć! Devojke, ne zavidim vam. Ajoj, to nije dobro. Ema, srećno. Pa dobro, što brže pojedem ovu tempiranu bombu, brzo će me ostaviti na miru.
Pa, za sad je sve u redu. Ne osjećam ništa posebno. O, a sad razumemo čemu je Kate pričala. Kako ljuto! Oho, odavno nisam vidjela toliki plamen. Sad mi je mnogo bolje. Voda je pomogla. Mary, prestani da pričaš, vreme da jedeš rezance. Ne mogu, stvarno vam kažem. Dobro, pokušat ću. Sad ću sve pojesti. Pokazat ću vam ko je ovdje gazda. Devojke, već se osjećam loše. Emma, daj mi vode. Hitno. Mi smo prijateljice, a prijateljice nikad ne ostavljaju jedna drugu, ne vole? Hajde zajedno da pomognemo Mary. Mary, prskamo te. Hvala vam. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti da jedem. A vi nastavite da me prskate. Da, tako je. Mary, uvek možeš računati na nas. Slažem se. Prestanite da pričate, prskajte me. Ponestalo nam je vode. Baš na vreme. U pomoć. Jao. Devojke, izvinjavam se za kosu. Nisam namerno. Joj, bodljikavi kaktus. Bodljikavi i veoma velik. Kod tebe velik? Gluposti, još nisi vidjela moj. Od jednog pogleda na njega sam spremna da se onesvestim. Polako, sve će biti u redu. Mary, na tvom primjeru ćemo se uveriti u to. Možeš da počneš. Imam jednu ideju. Zašto da ne skinem sve iglice sa kaktusa? Tada me sigurno neće boleti. Baš sam pametna. Fuj. Ali ni ukus ni nešto. Ali ideja sa pincetom je uspela. Nisam se ubola. Emma, hajde sad ti. Dobro, i ja ću skinuti iglice. Ali učinit ću to na elegantan način. I ja. To je to. Oho, Emma, ti si pravi ninja. Bravo. Hvala, trudila sam se. Ali dosta priče, vreme da jedem. O ne. Kako je to odvratno. Čak ni ninja ne može pojesti tako gadnu stvar. Fuj. Ali ipak ćeš morati da pojedeš to. Ko je smislio takva glupa pravila? Jao, fuj. Ne, dosta mi je. Odavno nisam jela nešto tako gadno. Kate, ostalo si samo ti. Zašto ste me podsjetili? Uradit ću kao Mary. I ja ću samo izvući sve igle pincetom. To uopšte nije teško. Ali baš dugo. Imam bolju i bržu ideju. Kate, uzmi testeru. Testeru? Ne znam da koristim nju. Lakše mi je sa pincetom. Sve je jasno, to će dugo trajati. Znači, a on mi kaže, još nije završila. Kate, koliko još? Ne mogu više da čekam. Prestanite da kukate, ostalo je još malo. To je to. Svi već spavaju. U
U redu, morat ću sama da probam kaktus. Miriše dobro. Uj, devojke su bile u pravu. Kaktus ima užasan ukus. Odvratno. Ali, pošto svi spavaju, mogu ga baciti i niko neće saznati. Da, baš sam pametna. A šta se desilo? To sam ja. Bilo mi je muka od kaktusa, čak sam slučajno i saksiju oborila. Jadna Kate. Dodo. Super, obožavam Nutellu. Pogotovo kad je ima tako mnogo. A ja sam dobila najviše. Da, blago tebi. Ali Kate počinje. Hajde. Još je rano probati Nutellu. Prvo moram napraviti male tostove da bih mogla na njih namazati čokoladu. Pogledajte, imam čak i specijalnu kuhinju za to. Treba malo sačekati, okrenuti i to je to. A sad ću namazati Nutellu na njega. Jao, pogledajte kako je to slatko. Slatko i ukusno. Wow! Oduševljena sam. Volela bih da jedem ovako ceo život. Šteta što je teglica tako mala. Baš sam brzo sve pojela. Mary, na tebe je red. Konačno, mogu uživati u Nutelli i bez dodatne hrane. Za sreću su mi potrebni samo prsti. O, da, to je prelepo. To ne izgleda baš lepo, samo da znaš. Baš me briga. O, stalo je još malo. Jao, čoveče, moja ruka. Kate, moraš da mi pomogneš. Ajde, imam testeru. Ne, nemoj. O, Emma, ti si genije, hvala puno. Tegla mi više ne treba i onako je prazna. Emma, hajde, sad ti. Super, pogledajte koliko je ovdje čokolade. Ali čak i takvu količinu ću pojesti vrlo brzo. Verujte mi. Pripremila sam čak i posebnu kašiku za to. O, da. Wow, izgleda mnogo dobro. Jao, kašika je premala za takvu teglu. Nema veze, i bez kašike ću sve pojesti. Tačnije, popit ću. Kate, još si mene učila lepom jedenju, jeli? Emma, ne bi ti smetalo da se okupaš? Šta je bilo? Ma nema veze, bitno je da mi je ukusno, ostalo me ne zanima. Već znam šta prvo želim da pojedem. Spremite mi limunadu. Nema problema. Hej, Molly. Wendy je već dala zadatak, a ti pričaš preko telefona. U redu, ja ću da krenem. O, ne. Jao, moj sokovnik se slomio. Šta da radim? O, tačno, spremat ću na stari način. Stavljam voće u kesu. Tako je. I sada treba iscediti sav sok. Odlično. A baka je veoma jaka. Odlično, završila sam. Sad ću odseći vrh kese i sipati sav sok u čašu. To bi trebalo da bude neverovatno ukusno.
A boja je divna. A dodat ću još malo voća i to je to. Jao, baka je u svom stilu. Ali ja imam nešto mnogo bolje. Jer nisam samo šef, već i odličan barmen. Sad ću vam pokazati kako se prave koktele. Samo treba uzeti najukusnije limunade i promešati ih u mom sjajnom šejkeru. Da, odlično mi ide. Ja sam majstor. Zatim sipam to sve u lepu čašu. Napravit ću koktel u više slojeva. A ukrasit ću koktel štapićem sa žele bombonama koje Wendy obožava. O da, dobio sam sjajan koktel. Što? Već ste napravili koktele? Moram da požurim. Znam. Mislim da u modernom svetu nema potrebe za kuvanjem. Samo ću naručiti ukusni grima shake. O, ne, da li sanjam ovo? Pa to je dostava. Hvala puno. Odlično. Ostalo je ubaciti slamku i to je to. Wow, kakvi lepi kokteli. Moram da probam. Ukusno. Cool. A šta je ovo? Žele bombone? Wow, obožavam ih. Ekstra. A sad ću probati sam koktel. Divno. Oduševljena sam. Čekajte, je li to grima shake iz McDonald'sa? Još ga nisam probala, ali mnogi ga preporučuju. O, šta mi se dešava? Wendy, jesi li dobro? Izgleda da je Wendy izabrala šefa za pobednika. Čestitamo. Ovaj put želim lizalicu. A važi, već počinjem. Dakle, treba mi šećer i voda. To je veoma jednostavno. Od ova dva sastojka mogu se napraviti najukusnije i najkorisnije lizalice. Ali znam da Wendy voli sve šareno, pa ću dodati što više boja. Odlično! Šefe, sklonite se odavde. Sada moram smisliti zanimljiv oblik. Odlučila sam da izvadim svu unutrašnjost jajeta i da ulijem tamo tečnu karamelu. Kada se stvrdne, dobit ću najukusnije lizalice. A ja ću koristiti crvenu boju. Ja ću napraviti najbolje lizalice. Karamela je spremna. Sad ću je sipati u kalup. Tako je. Odlično. A sad ću nacrtati lepe figurice. Nikada nećete shvatiti šta je ovo. Ovo će biti buduća hobotnica. Da, Wendy će biti oduševljena. A moja lizalica je bolja. Bako, niste u pravu. Ja sam majstor. Ma šta vi radite? Moja lizalica će biti najbolja. Pogledajte šta sam smislila. A ribice, sad čekaj malo, posle ću te vratiti kući. Treba mi tvoj akvarijum. Prvo treba prosuti svu vodu, ovako. A sad ću dodati unutra puno žele bombona. Baš su ukusne. Gotovo. A sad mi treba fen. Želim da istopim sve te bombone. O da, ispalo je divno. Ostalo je to sve promešati. Jo, šta je bilo? Jo, ne mogu da izvadim lopaticu. Šta da radim? Požuri, draga. Pa dobro, poslužit ću ovako. Wow, šta je to? Obotnica? Zanimljivo. Da, baš ukusno, sviđa mi se. A sad ću probati nogice. Wow, prelepo. Idemo dalje. Jo, što je ovo? Ne mogu da izvadim. Nema nikakav ukus. Čekajte, je li to staklo? Ne sviđa mi se. Ovo je nešto zanimljivo. Wow, šarena jaja, baš su lepa.
Bako, pobedila si. O, baš mi je drago. A sad mi se jedu palačinke. Hajde, krenite. O, to je lako. Ja imam profesionalni mikser. A ja imam svoju mutilicu. Kako se spremaju palačinke? Čekajte, imam ideju. Ja ću napraviti testo u blenderu. Šta mi treba? Verovatno jaja. Da, zatim mlijeko i brašno. Tako je. Valjda je dovoljno. Gotovo. Sada uključujem na najjaču. U pomoć! Šta se dešava? Jo, mirno, sve je pod kontrolom. Testo je spremno. Pogledajte kakva lepota. Bako, svaka mi čast, jel da? Dobro, ne moraš da odgovaraš. A moje testo također skoro spremno. Sad ga treba sipati u flašu. Tako će biti zgodnije da crtam lepe figurice na tiganju. O da, odlično mi ide. A sada treba to sve prevrnuti. O, kako su rumene. I miris je divan. Odlično. Baka je završila. A sad je vreme da dodam med. A mala ga obožava. A gore ću staviti malo bobica. O da, to je veoma zdravo. Šefe, a šta je kod vas? Kod mene sve u redu. Moje palačinke će biti čokoladne. O da, sva deca vole čokoladu. Ostalo ispeći palačinke. Pogledajte kako rukujem tiganjem. Ja sam majstor. Ali to nije sve. Dodat ću malo šlaga. I još jednu palačinku. Opet šlag, palačinka, šlag, palačinka. I na kraju jagode. Divno. Šta se to osjeća? Jao, a moli gledaj. O ne, šta je to? Palačinka mi izgorela. Prokletstvo. Nema više testa. Izvoli, draga, uzmi moje testo. O, bako, baš ti hvala. Pokušat ću još jednom. Odlično. Svaka mi čast. Ukrasit ću voćem i to je to. Bako, hvala ti još jednom. Prijetno, mala. Wow. Šta da probam? Probat ću prvo ovo. Wow, prelepo. Oduševljena sam. Oho, a šta je ovo? Torta? Zanimljivo. Da, i ukus je dobar. Sviđa mi se. Jo, preslatko. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Da, ovo je pobjeda, čestitam. Ja sam pobedila, stvarno. Konačno. Jo, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. O, kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se.
zamrnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley je imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješće nudle štapićima, kao što i treba. Što? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljene od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moje kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke, to je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela, tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu.
O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme je da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. O, došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. O, to je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teška ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. A ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da. Kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da baciš malo? Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo provjeriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se proslo po stolu. Bežite svi! Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Iznenadite me. Šta spremamo? Sad ću vam pokazati. Danas želim veliku lepu tortu. Obradujte me. Čekam. Torta, super. Ništa lakše. Jeste rekli torta? Onda mi treba brašno. Sipat ću ga u ovaj duboki tanjir. A onda ću dodati malo mlijeka. Recept torte imam u glavi. Savršeno pamtim sve sastojke. Nijedna mučkalica neće moći da napuni ovu tortu ljubavlju. Samo ruke bake. Koje gubljenje vremena? Uvek postoje lakša rješenja. Gotove kore za tortu će mi sačuvati gomilu vremena. Kakvo varanje? Ne želim čak ni da gledam to. Moja torta će biti najbolja, zato što sam ja profesionalac. Dodat ću malo boje u tortu. Ovo će biti lepa torta za lepu devojku. Za sada ispada odlično. Ovako treba da se radi. Šta hoću, to i radim. Zato ću dodati kikiriki pastu. Što više, to bolje. Obožavam je. Sada sljedeći sloj. Najvažnije je staviti što više. Ja bih sad i samo ovo pojela. A što ne mogu? Mogu da poližim kašiku. Dosta.
spremaš tortu za sestru. A ja ću dodati džem od jagoda, koji sam sama spremala. Sigurno će joj se svidjeti. Dodat ću celu teglu, da ne bi bilo moguće prestati jesti. A sad ću dodati potrebne detalje. Kada se sve lepo zapeče, bit će božanstveno. Kakva lepota! Ispalo odlično. Odneću u rernu. Wow, tako ogromna torta? Da, i još jedan važan korak. Sada pažljivo treba namazati krem. Ja to radim sa pomoću poslastičarskog džaka. Torta ispada tako lepa i tako svetla. Sljedeći korak, ravnjanje. Važno je da se to radi pažljivo da bi torta ostala ovako lepa. Mislim da je sa kremom sve gotovo. I posljednji korak, ukrasi. Želim da napravim ukras koji će idealno izgledati na ovoj torti. To je to, završila sam. Savršena duga. Stavit ću je na vrh. A samu tortu ću ukrasiti šarenom čokoladom. Dodat ću zvezdice i stavit ću ih ovdje. Ostaje da dodam oblake pored duge. Divno. Šta? Gde? Jao, tačno, moj kolač. Svež pečen upravo sa vatre. Odlično. I ja želim takvu tortu. Moja tortica tako loše izgleda. Čak i kod bake bolja. Šta da radim? Imam ideju. Da bih dodala boje, trebaju mi šarene bombone. Ovako izgleda mnogo lepše. Šta? Sve? Nema više. Pa dobro, moja torta je spremna. Svaka ti čast, unuko. Vi meni niste konkurentkinje, nemate šanse. Nije loše. Veoma slatko. Prelepo. Od nje ćemo i početi. Sad ću je probati. Sečemo pažljivo, ovako. Kakvo lepo pače. Treba što pre da ga pojedem. Tako je mekano, topi se ustima. Božanstveno. Nevjerovatno ukusno. A sad želim da probam oblak. Leti mi usta. O da, prelepo. Oduševljena sam. Sada sljedeća torta. Uzet ću pačence. Baš je slatka i sočna. Ukus jagode je nevjerovatan. Želim da jedem još i još. Volim ovaj kolač i čoveka koji ga je napravio. A ovo? Mislim da bombona može da se pojede. Nadam se da je ukusna. Da, nije loša. Dobro, sad ću probati tortu. Pa šta mogu da kažem? Suviše se lepi ustima. Treba nešto popiti. Da, sad je bolje. Ali više ne želim ovo da jedem. Sad treba da izaberem. Očigledno je da je šarena torta najukusnija. Čija? Moja? Joj, šta to pričate? Pa niste trebali. Sljedeći put pobjeda će biti moja. Šta? Povrće? Zašto? Sada ću vam pokazati. Ja želim hamburger. Spremite mi ukusni hamburger. Ništa lakše. Kakav hamburger? To nije zdravo. Neću dozvoliti moje unuci da jede takvu gadost. Sve u smeće. Od povrća može da se napravi mnogo dobrih jela. Avokado je zdraviji od lepinja. Sada ću ga tako ukusno spremiti. Treba da izvadim koščicu i da ga oljuštim. Zato koliko vitamina ima. A paradajz? Tako volim paradajz. Veoma je lep i zdrav. Obavezno treba da ga dodam, kao i krastavac. I naravno, kako bez ljute paprike. O tome kako je ljuta paprika zdrava ne treba ni da pričam. Joj, dok sam spremala i sama sam ogladnila. Veoma ukusno i uopšte nije ljuto. Ostaje da se spakuje naš zdravi hamburger. Avokado, salata, paradajz i ljuta paprika. Kakva gadost? Moj će sigurno biti ukusnije.
Pljeskavice na lepinje. Sad treba da se doda povrće. Tu je krastavac. Jel to luk? Ne, on nam ne treba. Paradajz, da. Ali prvo treba da se rešim nepotrebnih delova paradajza. Mislim da je to. Mada ne, ovdje još ima. Nema veze. I ovu ću iseći. To je to. Dodat ću to sve u hamburger. I još treba sir i hleb odozgo. Nešto sa njim nije kako treba. Suviše nekako visok. Ajde. A šta ako ovako uradim? Izgleda užasno. Imam ideju. Mogu malo da varam. Treba mi dostava hamburgera što pre. Čekam. Oho, kako brzo. Dakle, gdje je moj hamburger? Odlično. Sklanjam to sve. Jao, prelep je. Stavljam na tanjir. Idealno. Nije loše. Ali ja ću svejedno napraviti bolje. Kako su moje pljeskavice? Odlično su se ispržili i pokupile miris vatre. Tako su sočne i mirisne. Da, sve je spremno. Lecite meni na tanjir. Sljedeća. O da, divno. Sklonit ću prvo sve sa vatre, a onda ću spremiti najukusniji hamburger. Obavezno ugasiti vatru. Odlično, počinjem. Treba da isečem povrće svojom profesionalnom metodom. Prvo bacamo, a onda sečemo pravo u vazduhu. Idealno sečeno povrće, gotovo. Uzimam lepinju. Stavljam salatu, sočnu pljeskavicu i sir. I još i povrće. I ponoviti ovako još nekoliko puta. Odlično. Posljednji korak, pljeskavica i zastava. Sad je idealno. Koja lepota. Zaista. Završili smo. Počasti se. Kako ovo sve ukusno izgleda? Sve osim ovoga. Šta je ovo uopšte? Ne liči na hamburger? Dobro, probat ću. Jao, odvratno i ljuto. Fuj. Ovo izgleda prelepo. Želim što pre da ga probam. Zastava mi ne treba. Dođi meni usta. Što? Raspao se? Pa neću onda ni da jedem. Ovaj hamburger je baš simpatičan. Probat ću ga. Wow, koliko je dobro. Veoma ukusan hamburger. On pobeđuje 100%. Šta? Ja sam pobedila? Cool. To nije fair. A ja nisam pobedila. Želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled? Još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Juj! Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela 2 ukusa Fante. Fantu vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool? A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je.
Sad mogu odneti to u frižider. To će biti nevjerovatno jelo, a vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O, da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje. Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to. Nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. O, kako cool. Neverovatno. Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj. Kao da je neku fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv? Cool. Da, ukus nije loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je nevjerovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit. O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. Pa ne. To je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda. Čestitam. Ja sam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom. Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala. Ali nadam se da ću uspjeti. Gotovo testo je nekako suviše tvrdo. Bolje da napravim slatku picu. Sophie voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ja, ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj, ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smiješna. Stvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendat ću ga gore. Odlično. Nacrtat ću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O, da, divni paukovi. Šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati. Usput, moja pizza će biti šarena. Tako da će biti najlepša. O, da. Pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu.
Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte, sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele, žele medvede i naravno Skittles bombone. Sophie, možeš probati. Wow, sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu Jess. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam posljednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno. Ovo je najbolja pizza u ovoj rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u pizzama. U posljednjoj rundi spremite za mene slatki muffin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. Tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro. Ja ću spremiti za Sophie neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao i malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje, malo šećera i sode i naravno mlijeko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. Baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. Gotovo. Vadim. Wow. Pogledajte kako cool. Vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno. Dodat ću ovaj šlag. Mislim da je dovoljno. I također ću staviti malo M&M's bombona. Sophie ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je ispalo. Oduševljena sam. Ko ovako lupa? Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim Oreo keks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup, savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati i napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sophie dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. I još ću lepo servirati svoj kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio. Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast.
Fu, kako je ovaj kuvar naporno sladak. Moj kolač će biti u obliku groba i skok će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je cool ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. O, pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođi ovamo. O, šta je ovo? O, odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena. Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba, ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno cool. Jo, šta je to? Ruka? Kakav užas. I ona je dirala ovaj kolač. Fuj. Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šoli izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno. Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon. Tako sam dugo ovo čekala. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja? Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim. Jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Jo, zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nemo otkinuti. Joj. Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavu? To je easy. Sad sam savlepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. Da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups.
Jao, trebalo je da padne par centimetara niže. Ali, barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sophie, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jao, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam. Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da će to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jo, a rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Clementine, jao, nije uspelo. Ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. Tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno! Kakvo neobično dejstvo! Ali i dalje ukusno! Clementine, sada ti! Lako! Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. O, da, divno! Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel! Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam žedna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jao, šta je sa mnom? Čini mi se da se dešava nešto čudno. Kakav užas! Sophie se pretvorila u... Stanite, gde ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrejati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvore da probaš kokice. Treba ih još napraviti.
Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. O, gledajte. A nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Pa ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. O, da. To je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. A vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neću moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. O, šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne Sam, učinilo mi se. Dobro, probat ću. O, to je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, a vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj. To je kasica gumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. Jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali
Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svijetu, a bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava. Čak sam dobila ledenicu na nosu. Hej, ledenice kod tebe, a pate drugi. To nije fair. Izvini, nisam namjerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se. Uspelo je, konačno. Pa, gdje su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Posljednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Ups, očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje. Da, konačno, ali moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme je da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrznuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Što? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio. Jao, takvu fantu još nisam vidjela. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne, najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro, ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija. O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Što radiš? Ukrala je moju fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra.
I konzistencija je super. Blago meni. O, pogledajte kako je bombona lepljiva. Ha, to je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super! Upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj! Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man. Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. Oho, kakva lepa i ukusna torta. A moja torta je još i zlatna. Blago vama, ja sam dobila ovu gomilu smeća. Jao da, tvoje torte izgleda jadno. A Lili, ne brini. Ti je barem možeš prvo probati. Pogledajte kakav lep prsten. Ne sviđa vam se? Nemate vi pojma. Recite mi prijatno. Počinjem da jedem. Ali torta je kartonska. Znam, ali mislila sam da je to prevara. Dobro, onda ću nastaviti da pravim različite ukrase od ove torte. Zar niste znali da su kartonske krune i narukvice veoma moderne sad? Sad ću s pomoć makaza napraviti sebi modernu krunu. Pogledajte kako sam lepa. Neću ni da komentarišem to. Da, bolje jedi svoju tortu. A znate šta je stvarno moderno? Prstenovi sa lizalicom. Jao, još jedna. Da, to je baš cool. Pa, konačno mogu da probam svoju tortu. Ne mogu više da čekam. Jako je privlačna. Devojke, nemate pojma koliko je to ukusno. Nežne kore i ukusna krema. Oduševljena sam. Već sam sita. Ali imam još puno torte. Jo, baš sam se umorila da jedem. Oho! Kako je se moglo umoriti da jede tako ukusnu tortu? Probudi se, Grace. Hajde, sredi se. Da, hvala. Imaš mnogo ukusan prsten? Fuj, prestani. Ne bih ni pipnula tuđi prsten. Ali svoj prsten sa ovim velikim draguljem ću rado staviti na prst. O, da. Kako je lep. Zaista je prelep. Devojke, jeste li poludeli? To je samo prsten. Hej! Da li se sećate da smo u challenge-u? Je li me neko čuje? Ma šta vam se toliko dopalo ovom glupom prstenu? Ne znam zašto vas tako divi taj prsten. Mene mnogo više interesuje torta iz koje je ovaj prsten izvađen. O da, torta je nerealno ukusna. Prsten je prelep. Lili, šta to radiš? Ja uživam u tortici. Tina, nemoj da se ljutiš na mene. I tebi sam ostavila malo. Jel tako znači? Možda hoćeš još malo moje torte? Onda eto ti. Jao, promašila si. Tako je i treba. Ne razumem zašto ste toliko zli. To je baš neprijatno, ali ukusno. Posle Lili neću ni pipnuti tu tortu. Mrsko mi je. Bolje da gledam svoj prsten. Kako god. Wow, ova runda će biti vrlo ukusna.
Potpuno se slažem. Samo što moja runda će biti još i mnogo skupa. Šta je to? To se ne može jesti. Muka mi je od samo jednog pogleda na tu kosu. Tina, drži se. Ipak ti prvo moraš pojesti svoju lizalicu. Zašto mi takva kazna? Gotovo. Liznula sam je. To bi trebalo biti dovoljno. Sad moram brzo prati zube. Trljam, trljam, trljam. Da, sve je prošlo. Dobro je. Lili, sad je tvoj red da jedeš lizalicu. Hajde. Prelepo je. Ali nisam dobila samo lizalicu, već i slatke konfete u koje mogu da umočim svoju lizalicu. Oho, pogledajte kako je velika postala. Blago meni. Da, to je baš cool. Nemate pojma koliko je ukusna. Ali, teško je pojesti. Previše velika. Uspela sam. Ostaje mi samo da progutam ovu veliku kuglu. Bilo je teško, ali ipak mnogo ukusno. Grace, sad je tvoj red da probaš lizalicu. Konačno, još nikad nisam jela zlatne ili srebrne lizalice. Nadam se da su ukusne. Imat ću vremena da ih pojedem. Sada želim da napravim od njih lepu krunu. Jao. Eto, gledajte, to je remek delo. Da, ali moja kruna je lepša. Nije, moja kruna je mnogo lepša i ukusnija. Lili, šta to radiš? Pusti me! Skloni se! Verovatno je bolelo. Pa daj mi bar jednu lizalicu da probam. Molim te. Jao, šta je to? Ne jedem tako jeftinu hranu. A kod mene tajgana za bogate ljude. Zašto sam ja dobila obično jaja? Gde ću da ga pržim? Sad ćemo saznati to, jer si ti prva Lili. Da, nemam na čemu da ga spremam. To znači da ću morati da ga popijem. Fuj, odvratno. Poželite mi sreću? Gadno čak i gledati to. Piti je još gore. Tina, sad ti možeš da uživaš u pravoj kajgani. Da uživam? Jao, još i ljuska mi je ušla u usta. Fuj. Ajoj, da si vidjela svoje lice. Neka mi neko pomogne da pojedem ovo. Konobar, ovamo. Brzo me nahrani sa ovim. Biće urađeno, gospođice Tina. Mislim da će vam se svidjeti. Tako dobro rukujete priborom za jelo? Hvala, dugo sam vežbao. Inače, veoma ste lepi. Kako se zovete? Jao, gospođice Tina, oprostite mi, nisam hteo. Sad ću sve popraviti. Eto, sve je u redu. To je noćna mora. Skloni se odavde. Zašto moram da patim ovako? Grace, ostala si samo ti. Da, znam. Još nikad nisam probala srebrnu kajganu. Ali nadam se da se jede isto kao i obična. Prokletstvo. Ne mogu sa nožem. Očigledno ću morati da jedem rukama. Ali zašto je tako čvrsta? Jao. Slomit ću sve zube tako. Jao. Ne sviđa mi se više ta kajgana. Ne brini, ne moraš je jesti. Hvala, devojke.
Wow, imate divne kafiće. Hajde da opremimo sve kako bismo primili goste. Počet ću da opremam svoj kafić sa krofnama. Moram da okačim veliku krofnu sa policama na zid. Na njih ću staviti teglice sa raznim slatkišima kojima ću ukrašavati svoje omiljene krofne. O, kako cool! A sad ću izložiti gotove krofne, tako da svaki posetilac mogao izabrati onu koja mu se najviše sviđa. Osim toga ću imati krofne na štatićima, da niko ne bi zaprljao ruke. I još jedno mesto za obične krofne sa glazurom. Postavit ću pored fontanu sa čokoladom od jagode, u koju svi mogu umakati krofne. Mislim da sam sve sredila. Dakle, ko je sljedeći? Sad ja. Imam radnju sa sladoledom. Treba da zalepim par stikera sa sladoledom na zid. Izgleda cool. A sad ću staviti aparate sa slatkim konfetama. One su tako ukusne i šarene da će moji klijenti sigurno biti oduševljeni. Zatim ću rasporediti sve vrste sladoleda. Imam ga svih ukusa. Ostaje samo da stavim policu sa kornetima. Ukrasio sam ih raznim slatkišima da budu još ukusniji. O, šta rade devojke? Sve super, a? Jo! Koji sam baksus? U redu, moram da se saberem da bih što pre sve pripremila za dolazak gostiju. Ovdje ću staviti sva pakovanja za moju hranu, a ovdje će biti plakati sa jelovnikom gdje svako može da odabere mjesto za sebe. Dakle, skoro sam završila. Još par detalja. Preostaje samo da zapalim roštilj. Op, eto, sve spremno. Wow, a vaši restorani izgledaju tako sjajno. Jedva čekam da dođu prvi kupci i probaju vaše jela. Ali pre toga treba opremiti ne samo kafić, već i dvorište, da gosti mogu da sednu i lepo jedu. Wow, super! Odlično vam ide. Već vidim prve klijente. Oho, to je policajka i lopov. Oho, kafić sa krofnama, obožavam ih. Oho, kakva slatka prodavačica. A želim ovu krofnu. Jao, toliko sam gladan. A mogu li ja dobiti ovu malu krofnu? Molim vas, gospođice. Što? I ti želiš krofnu? Dobro, ovo sigurno nećeš probati u zatvoru. Zato sam spremna da te počastim jednom krofnom. Odličan izbor. Hajde da vam napravim svežu ukusnu krofnu sa čokoladom od jagode i mlečnom čokoladom. I dodat ću lepe šarene konfete. Izvolite. O, to izgleda fenomenalno. Hvala, pužo. Hajde da jedemo pre nego što te odvedem u zatvor. Prijatno. Ovo je jako ukusno. Da. O, šta je ovo, zemljotres? O, kakav veliki dečko. Zdravo, jako mi se jede sladoled. Ovaj. Dobro. Sad ću smisliti nešto. Stavit ću kuglicu sladoleda od jagode. Mada, znate šta? Mislim da bih vam mogao ostaviti sve ukuse. Želim sladoled. Naravno, probajte. Super. A tamo su prave krofne. Super. Jako bih voleo da probam ovu ogromnu krofnu. Nisam sigurna da ću moći da vam je dam. Sam ću je uzeti. Baš mi se sviđa. Moram je dohvatiti. Da, još malo. O ne, sad ću uništiti moj kafić. Treba da poboljšam njegov kornet sa sladoledom, da mu se svidi više od mog dekora. Hej, a vidiš šta imam za tebe? O, izgleda fantastično. O, prelepo. Super, krofni sladoled. Šta može biti bolje? O, gde sam ja? Nalazite se u McDonald'su, jeste gladni? Da, baš sam gladna. Odlično. Napravit ću vam svoje omiljeno jelo. Nema ga čak ni u meniju. Pravim ga samo za posebne goste. Moram dodati više naljepca i sira. Sad ću to sve uviti. Gotovo.
stavljam u pakovanje. Dodajem pomfrit. I sigurno će vam se jako dopasti ova igračka. Wow, liči na mene. Tačno, stavit ću je u Happy Meal. Ulazi. I šta vam je? Ne brinite, sve je u redu. Moram da vam sipam Pepsi i to je to. Mislim da će vam se sigurno svidjeti. Jauda i slamčica. Prijatno. Wow, cool. Jedva čekam da probam. Niste platili? Ajuj. Dobar dan, Itane. Čuo sam da imate najukusniji sladoled u gradu. Mogu li probati? Želim čokoladni sladoled. Nema problema. Sad ću napraviti čokoladnu kuglu sladoleda u čokoladnom kornetu. Bićete oduševljeni 100%. Prijetno je. Wow, izgleda jako dobro. Ali može li biti veći? Još veći? Važi. Dodat ću još jednu kuglu. Još veći? Okej, onda još jednu kuglu. Da, to je ono što mi treba. Jedva čekam da probam. Znate, čokolade nikad nije previše. Dodat ću još čokoladni sirup. O da, ovo je prava čokoladna bomba. Treba probati. Da, fantastično. Oho, da li je ovo Wednesday? U mom kafiću? Hoću hamburger i jedan koktel. Kako god kažete. Sad ću napraviti hamburger za Wednesday. Ovo će biti najukusniji hamburger koji je ikad jela. A sad ću napraviti koktel. Treba mi što više borovnice i mlijeko. Sve to treba promešati. Odlično. Samo da prelijem sve u čašu i može se poslužiti. Prijetno. Hvala. Probat ću hamburger. Ukus je običan. A kakav je koktel? Sad će nešto biti. Ovo je eksplozivan napitak. Zaboravila sam da upozorim. Oho, kako mnogo klijenata. Čestitam. Vaši kafići su sad veoma popularni. Baš mi je drago.